mislim da, da sve ekipe došle sa, ono, sa velikim očekivanjem da je svima cilj medalja. Mi smo došli da damo sve od sebe, da odigramo što najbolje možemo trenutno i u ovom sastavu i to je to da damo. Glavna snaga protivnika za tebe? Pa mislim, ono što smo gledali, mislim da je ta brzina njihova i odličan šut. Imali nervoze kad tebi, kako si spavao noć? Odlično, sinoć sam odlično spavao, vidjet ćemo večeras. Pa mislim da nije samo on i braća Bertans su odlični igrači, tako da mislim da, da trebamo timski da igramo timsku odbranu, da pomažu jednim drugima i da je to, to tako ćemo i zaustaviti. Pa mislim da to mora prvo pokazati na prvenstvu da, da bi se moglo o tome pričati uopšte.